A pre toga smo mi igrali u doboju. Naiđe me jednog poručnika. Kažem, gospodine poručite, molim vas, hoćete li nešto da mi učinite? Kaže, šta hoćeš ti da ti učinim? Rekao, ja bi trebao da putujem, a nemam para. Pa kaže, koliko ti treba? Pa rekao, da mi date 50 dinara. Kaže, daću ti, ali da mi napišeš, kaže, priznanicu. Ja, on, ko vrata, rekao, priznanicu, dajde da mi napiši. Da, on to meni. A ovo što vam sad pričam, to je, ja sam prvak Jugoslovenskog dramskog pozorišta. 47. u 48. Svršio ja probe, nosim neku hrpu uloga. Kaže, zaustavlja me jedan čovjek i pozdravlja me. Pardon, gospodine Živanoviću. Molim? Kaže, jel poznajete vi mene? Rekao, ne poznajem. Pa kaže, pogledaj me dobro, pređi na ti čovjek. Ako možete da me zakoljete, ja ne znam ko ste. On iz portmane izvadi priznanicu od 22. godine koju sam ja njemu potpisao za 50 dinara. Kaže, se sećaš ovoga. Meni one knjige padoše, ja ga zagrlim. Kažem, šta košta to? Milivoje Živanović, u prvoj emisiji ispričali smo deo njegove životne i glumačke priče. Ta priča počinje u Požarevcu, gde je 2. aprila 1900. rođen i gde je njegovo detinjstvo ispunjeno ushitima, cirkusom i prvom pozorišnom predstavom koju gleda Hajduk Veljkom. Posle Prvog svetskog rata, lutanja sa pozorišnim družinama od srpskih i vojvođanskih palanki do bosanskih kasaba, sudbonosni susret sa Nušićem, Novi Sad pa plodno razdoblje u Skopskom teatru, od 1933. u Beogradskom narodnom pozorištu. I evo, kazao sam jedan mali insert, jedan mali detalj iz svoga života, kako sam počeo. Naravno, u dogledno vreme spremaju se neki moji drugovi da im ja pričam i da napišu ceo životopis. Ko sam, šta sam, kakav sam bio i šta sam radio. To će biti, naravno, u dogledno vreme. A sad sam vam ispričao mali, jedan mali detaljčić iz svoga života, upravo iz svoga detinjstva, iz svoga najranijeg detinjstva. Šta me je podstaklo da postanem ovo što sam danas? Znači, mora da se nosi od detinjstva nešto ako se hoće. Bio nadnet nad Julom, mrtvom, i plakao, plakao. Gorko je plakao. I u jednoj ovako pauzici, hijat jedan, on meni šapne, bit ćeš lepi mrtvac. Kako bi moj sugrađanin i požerevljanin Carevac rekao, minuli su dani ratne brige bede, ej, moje crne kose postadoše sede. Poslednji put sam ga video jako bolesnog, došao je iz bolnice u pozorište, išao je na neki pregled i došao je sav bled. Pritrčao sam, video sam da je ušao sa šeširom na glavi, što nikad nije činio. On je ispred pozorišta skidao šešir, toliko je poštovao tu našu pozorišnu kuću. Da kad sam ga video sa šeširom, onda sam znao da mu je jako rđao, da nije imao snage da skine šešir. Pritrčao sam mu, došao je u salon, skinuo sam mu mantil, šešir s glave, uzeo ovaj štap i zamolio ovu devojku iz bifea da da vode i šećera malo da se povrati. I on je tu dugo sedeo, pognut i bled, masirao sam ga malo, osjetio sam jedan hladan znoj na licu i tako kad se povratio, on je bez reči otišao i to je posljednji put što sam ga video. Posljednji put sam video Milivoja pred njegovu smrt na 6 dana. I tad sam imao sa njim razgovor koji je bio vrlo ozbiljan i, ja bih rekao, i kritičan za njegov
život. Loše se osjećao i bio je dosta deprimiran i očekivao je smrt, mada ne uskoro. Ali mi je tada rekao: Branko, kad umrem, zapamti, u tebe jedino verujem, sahrani me u Požarevcu, u grobnici gde leže moji roditelji, uz počasti kakve sleduju prvom konjaniku Ljubičeva. Ako se slučajno desi da ovi, mislio na one na vlasti, odluče da me sahrane u Beogradu, zaklinjem te, krst mi donesi i metni kraj očevog spomenika u Požarevcu. Ja sam taj njegov amanet delimično ispunio. Vlast je odlučila da se Milivoje sahrani u Aleji Velikana na Novom groblju u Beogradu. Ja sam mu na toj sahrani nosio krst i taj sam krst posle sahrane, pošto tamo krstu nema mesta u toj Aleji Velikana, doneo i postavio ovde kraj ovog spomenika njegovim roditeljima i to je taj krst koji sada ovde vidimo. Pred ovu kuću i pred ovaj prozor retko dolazim, zato što me za njega vezuju uspomene na Milivoja Živanovića i posebno na taj posljednji dan kada je on umro i kada sam bio u ovoj kući. Naime, ujutru sam se ja njemu javio oko 8 sati sa molbom da zajedno odemo u 12 sati u štampariju Timotić, gde su ga radnici želeli da pozdrave, jer je upravo taj dan počelo štampanje ove moje monografije o njemu. I ja sam kupio piće i sve smo se dogovorili da idemo, da dođemo ovde u 11 sati. Ja sam, umeđu vremenu su mi javili, kaže, on je umro. Ja sam došao ovde, nisam smeo da uđem u kuću u prvi mah. Gledao sam na prozor, ušao sam, on je bio još topao i preneli smo ga na krevet upravo ovde pored prozora. Tu smo mu zaklopili oči i on je bio mrtav. Mi se činilo čudnim zašto se ono plakuje. Zašto mi se činilo čudnim zašto se ono plakuje, kad je to tako jedan ispunjen život, život ispunjen malte ne preko mere jedne ljudske. Ako je ljudska mera ljudskog života ostvariti moguće, ostvarivo, onda je život Milivoja Živanovića nešto još više od ostvarivog u jednom prosečnom, jednom determinisanom, konačnom ljudskom veku. Čovjek je divno živeo. Živeo je zapravo uljuljkan svojom moći da bude dete. Taj neki osnovni utisak o njemu, a to je jedna čudesna sposobnost da se igra kao dete, da bude lako veran, da bude poverljiv i da tu neku naivnu, oplemenjenu veru prenosi i pretače u svoje glumaštvo. Od garderobe ja sam imao jednu kutiju od veša, a u njoj mnogo uloga, mnogo dela, a samo jedan par veša i ništa više. Ali ja sam bio u velikom društvu. Ja sam bio sa Šekspirom. Ja sam bio sa Jankom, sa Milovanom, sa Tolstojem, sa Dostojevskim, sa Gorkim, sa našim piscima, sa našim pesnicima. Ja sam
tremio nečim dalje, nečim, i stalo sam želeo nešto više, više. Sam rekao, pa čekaj Milivoje, znate, ja sam student ruski, ja znam šta to znači Moskovski hudožestveni teatar. Pa kažem, pa kako to ovi moji ne znaju? Ja vam tako... Ja zbog toga pričam da vi ostanete dugo u tom sećanju kroz anegdote. A čeka Milivoje je takav bio, on se okrene. Mi kaže, pričaj, kad je tako ti pričaj. Pričaj koliko hoćeš pričaj. No, visok, jak. I od njega se nije moglo ništa naučiti mnogo zato što je bio neponovljiv. Osudili se da kažemo kako smo Ivanova gledali. Ja gledao ga i on kad je gostao MHAT ovde u Beogradu. Mi smo bili mlađi, pa Livano, pa profesor, pa reditelj, pa Rus, pa zna Gorkog, pa Volka mi biće to čupao. A ono, stoji ovako lupka prstenom jednim svojim, kaže, deco, Volga jedna, a Morave tri. Zdravo! I izađe i dobije, naravno, jeli, nagradu Stanislavskog kao jedan od najvećih.